govornici, dame i gospodo, otvaram 18. sednicu Skupštine opštine Knjaževac i konstatujem da na osnovu službene evidencije da isto prisustvuje 38 odbornika, što je dovoljan broj za punovažno odlučivanje. Poveštam odbornike da sledeći odbornici opravdano sprečeni da prisustvuju današnjoj sednici, i to Marko Petrović i Srbislav Vidović. Današnjoj sednici prisustvuju predsednik opštine, zamenik predsednika opštine, pomoćnici predsednika opštine, članovi opštinskog veća, načelnik opštinske uprave, zamenik načelnika opštinske uprave, rukovodioci odeljenja opštinske uprave, predstavnici javnih preduzeća i ustanova, predstavnici stranaka javnog informisanja i drugi. Samo da vas obavestim da je predsednik posle najave na prethodnoj sednici i u pisanoj formi podneo ostavku 30.12.2022. godine. 21. godine, izvinjavam se. Zapisnik sa 17. sednice održane 29.12.2021. godine dostavljen nam je u skladu sa poslovnikom Skupštine i u elektronskom obliku predsednicima odborničkih grupa. Pitam odbornike da li imaju primedbe na zapisnik sa 17. sednice. Ukoliko ne, ko je za da se zapisnik sa 17. sednice Skupštine opštine usvoji, molim da glasa. Hvala. Da li neko protiv? Ne. Da li neko uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila zapisnik 17. sednice Skupštine opštine. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za, molim da glasa. I opštinsko veće i Savet za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine razmatrali su navedeni materijal i izveštaj za tih sednica od prethodnih sastanaka. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ukoliko ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavim na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javnog preduzeća izgradnje i eksploataciju ŽDS Bogojna Bor za 2022. godinu. Ko je za, molim da glasa. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o davanju saglasnosti na program poslovanja javnog preduzeća za izgradnju eksploataciju RVS Bogojna Bor za 2022. godinu. Druga tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Stupar u Knjaževcu 2022. godine. Materijal je dostavljen i opštinsko veće i Savet za javne službe razmatraju navedeni materijal i izveštaj za tih sednica na pozivu dostavljanja. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Pošto direktor Aleksandar Stojanović ima COVID, tu je Jelena Nikolić, pa ako ima nekih pitanja možete njoj postaviti. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Stupar u Knjaževcu 2022. godine. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Stupar u Knjaževcu 2022. godine. Treća tačka dnevnog reda. Predlog odluke o izgradnji i postavljanju spomen obeležja ratnicima Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata u Hanu. Materijal je dostavljen i opštinsko veće i Komisija za normativnu delatnost predstavki i žalbe razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica takođe dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Šef Odeljenja za urbanizam i komunalne delatnosti, gospodin Zoran Đorđević, izvolite. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, predlog ove odluke je donet u skladu sa članom 146 zakona o planiranju i izgradnji. Naime, na inicijativu SUBNOR-a
pribavljeni su uslovi za zaštitu spomenika kulture iz Niša, izrađeno idejno rešenje. Sam predlog odluke je pre skupštine i današnjeg dana poslat Ministarstvu kulture na saglasnost. Ministarstvo kulture dalo saglasnost na vaš predlog odluke i evo, odluka je u završnoj fazi pred vama odlučena. Hvala. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o izgradnji i postavljanju spomenika obeležja ratnicima Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata u Havanu. Ko je za, molim da glasi. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o izgradnji i postavljanju spomenika obeležja ratnicima Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata u Kanu. Četvrta tačka dnevnog reda. Predlog odluke o utvrđivanju urbanističkih zona obaveznog investicionog održavanja i unapređenja svojstava stambenih i stambeno-poslovnih zgrada teritorije opštine Knjaževac. Materijal vam je dostavljen i opštinsko veće Savet za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine i Komisija za normalnu delatnost predstavki žalbe razmatrali su na veći materijal i izveštaj sa tih sednica takođe dostavljen. Da li predlagač želi reč po tački dnevnog reda? Gospodin Zoran Belić, šef Odeljenja za komunalnu delatnost i urbanizam. Izvolite. Predlog ove odluke je urađen u skladu sa Zakonom o stanovanju i održavanju zgrada koji omogućuje zoniranje teritorije opština radi obaveznog investicionog održavanja zgrada. Znači, radi se o stambeno i stambeno-poslovnim zgradama. Ovom odlukom su predviđene dve zone, znači, u zavisnosti od visine naseljenosti. Predlog je, znači, da zona 1 bude Knjaževac, a da zona 2 budu ostale zone. Odluka je praktično preduslov za sledeću tačku dnevnog reda, odnosno donošenje sledeće odluke o bespravnom finansiranju zgrada, tako da ću nastaviti obrazloženje za sledeću odluku, znači ovo je samo nešto što je u vezi sa ovom sledećim odlukom. Hvala. Hvala. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o utvrđivanju urbanističkih zona obaveznog investicionog održavanja i unapređenja svojstava stambenih i stambeno-poslovnih zgrada teritorije opštine Knjaževac. Ko je za, molim da glasi. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o utvrđivanju urbanističkih zona obaveznog investicionog održavanja i unapređenja svojstava stambenih i stambeno-poslovnih zgrada na teritoriji opštine Knjaževac. Peta tačka dnevnog reda. Predlog odluke o bespovratnom sufinansiranju aktivnosti na investicionom održavanju i unapređenju svojstava stambenih i stambeno-poslovnih zgrada na teritoriji opštine Knjaževac. Materijal je dostavljen i opštinsko veće Savet za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine i Komisija za normalnu delatnost predstavki i žalbe razmatraju su navedeni materijal i izveštaj za tih sednica takođe dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Gospodin Zoran Đorđević, šef Odeljenja za urbanizam i komunalnu delatnost. Izvolite. Znači, ova odluka je opet doneta u vezi sa navedenim zakonom koji omogućuje bespovratno finansiranje radova na investicionom održavanju, u ovom slučaju u odluci je to bliže definisano od stambenih i stambenih poslovnih zgrada. Bespovratno učešće opštine Knjaževac može da bude, odlukom je predviđeno da bude do 90% maksimum ukupno potrebnih sredstava za konkretne projekte. Znači, odluka predviđa i nabraja koje su to radovi što se tiče investicionog održavanja, a ti radovi su neophodni radi sprečavanja štetnih posledica po bezbednosti zdravlje i ljudi koji mogu da nastanu na tim zgradama njihovim korišćenjem, a ne održavanjem. Znači, radi se o radovima koji su vezani za krov zgrade, za fasadu zgrade, za upotrebu materijala koji su štetni po zdravlje, za poboljšanje energetske efikasnosti zgrade i drugi vrsta radova koji su detaljno navedeni u članu 4 odluke. Predviđeno je da se raspiše javni poziv, da opštinsko veće to učini, da formira komisiju, da se prikupe pisane prijave, sadržaj tih prijave, mogu da konkurišu praktično stambene zajednice u ime stambenih zgrada i stambeno-poslovnih zgrada. U ovom slučaju rangiranje je dato pomoću opštih kriterijuma,
koji će bliže biti definisani, znači, raspisivanjem samog javnog poziva odlukom i konačno odluku oko posle rada komisije, oko projekata koji su prihvaćeni, donosi opštinsko veće, sklapa se ugovor, sve naravno u skladu sa zakonom i radnim nabavkom koji provodimo. Hvala. Otvaram pregres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Evo ja. Neću da izlazi pošto, nema potrebe, jer ja želim da se zahvalim u ime naše zgrade, Milana Kunčića 3, gde smo uspjeli da uradimo zajedno sa opštinom, pola sredstva smo dali mi, opština je dala pola sredstva i naš krov je rešen. Inače su stanovi prokišnjavali i to je bilo strašno godinama. Tako da koristim priliku da se, pošto je ova tačka na dnevnom redu, zahvalim u ime naše zgrade i u ime svih stanara. Hvala, odbornica gospođa Mihajlović. Gospodin Milan Đokić, predsednik opštine Knjaževac. Izvolite. Uvažene dame i gospodo, dobro dan. Mi smo obavili čitavu seriju razgovora sa stanarima stambenih zgrada, ne nužno i sa upravnicima. Ostalo nam je još, ja mislim, 12 ili 13 zgrada. Razgovore sa stanarima tih objekata ćemo obaviti, pa ja mislim, već ponedeljak ili utorak. I ono što je činjenica, postoji jako mnogo problema u našim stambenim zgradama. U najvećem broju slučajeva ti problemi se tiču ravnih krovova koji prokišnjavaju. Sanacije tih ravnih krovova koštaju toliko da stanari sami ne mogu da prikupe sredstva. Mi smo apsolutno svesni činjenice, kao i oni, da su oni vlasnici stanova, da su oni vlasnici stambenih zgrada, da i ljudima koji žive u svojim kućama niko ne popravlja objekte, ali smo takođe svesni i činjenice da oni to ne mogu sami, da im je potrebna pomoć i da mi imamo odgovornost da te objekte saniramo i da ih učinimo pristojnim za život. Tako smo već na jednom objektu, kao što je naša uvažena odbornica i rekla, uspeli da to uradimo u decembru mesecu. Imali smo planove za još jedan objekat gde, nažalost, sami stanari nisu mogli da se dogovore oko toga da li žele ili ne žele da im se popravi krov koji je, znači, u očajnom stanju i jako su problematični stanovi na zadnjem nivou. Imamo probleme sa liftovima u nekoliko zgrada i to su uglavnom najveći problemi. Krovovi, liftovi, ono što su problemi koji se tiču neadekvatnog grejanja, možda problemi sa vodosnabdevanjem, nedovoljnim pritiskom, to sve rešavamo mi sami u saradnji sa našim, naravno, javnim komunalnim preduzećima, Toplana i Standard. Čuli smo jako korisne i konstruktivne savete i mislim da smo uspeli svi zajedno i stanari da izvučemo pouke. Činjenica je da u onim stambenim zgradama gde su iz redova stanara izabrani upravnici, to funkcioniše značajno bolje. I pokušali smo da, i pokušavamo dalje, da ubedimo stanare da neko od njih prihvati odgovornost na nekoliko meseci, pa da ga zameni neko drugi, ali da sami brinu o svojoj zgradi, da sami prikupljaju sredstva, da sami raspolažu sredstvima, ne da to radi neki upravnik odakle god on došao kod nas, jer u 85% zgrada su upravnici iz Zaječara. Neke viđaju, neke ne viđaju, ljudi su zbog toga razočarani, ne žele ni da plaćaju one svoje mesečne obaveze koje imaju, jer ne znaju šta se sa njihovim novcem dešava i ne vide gde se taj novac ulaže. Ovako u zgradama gde su upravnici iz redova stanara, neko od samih stanara, tamo je sve jasno, sve je transparentno i situacija i atmosfera je bolja i čini mi se da se problemi rešavaju na brži i efikasni način. Tema ove odluke nisu one sitnice i one stvari koje mogu da rade stanari sami. I ovom prilikom i na svim sastancima smo im rekli, prekidače ćete menjati sami, zgradu ćete čistiti tako što ćete organizovati to sami, preko upravnika, preko firmi, agencija, koga god, to nije naš deo posla. Nama se obratite i ova odluka služi da rešavamo one krupne i velike probleme koje ne možete sami da iznesete, ni finansijski, možda ni pravno, možda ni tehnički, da pomogu naši inženjeri iz javnog sektora, da pomogu naša javna komunalna preduzeća, da pomogne opština finansijski, da pomogu naši pravnici ako treba pravni modalitet da se nađe, i da se takvi krupni problemi rešavaju. Sa ovom odlukom ja mislim da smo postali prva opština u Srbiji koja na jedan sistemski način tretira probleme
svih stambenih zgrada i pruža ruku stanarima svih stambenih zgrada za vrlo konkretnu financijsku pomoć u rešavanju njihovih problema. Želimo s jedne strane da nam grad bude lepši, da nam stambene zgrade budu uređenije, s druge strane i da život u tim zgradama bude konforniji i bolji, a zašto ne reći i da cena kvadratnog metra u tim sutra sređenim stambenim zgradama bude skuplja, pa da se tako poveća i imovina stanara stambenih zgrada. Hvala vam. Hvala, predsjedniče. Da li još neko želi reći? Ukoliko ne, zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o besplatnom sufinansiranju aktivnosti na investicijom održavanju i unapređenju sredstava stambenih i stambenog fonda zgrada na teritoriji opštine Knjaževac. Ko je za, molim da glasuje. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o besplatnom sufinansiranju aktivnosti investicijom održavanju i unapređenju sredstava stambenih i stambenog poslovnih zgrada na teritoriji opštine Knjaževac. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju predsednika i članova upravnog i nadzornog odbora Narodne biblioteke Njegoš Knjaževac. Materijal je dostavljen i Komisija za imenovanje i proslavljenje za odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja i izveštaj sa te sednice je takođe dostavljen. Da li predlagač želi reći kod tačke dnevnog reda? Ukoliko ne, otvaram pretres po tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju predsednika i članova upravnog i nadzornog odbora Narodne biblioteke Njegoš Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o izmeni rešenja o imenovanju predsednika i članova upravnog i nadzornog odbora Narodne biblioteke Njegoš u Knjaževcu. Da li ima neko pitanja? Ukoliko nema, hvala svim odbornicima na dosadašnjem radu i kako je moj veli strpljen, zaključujem rad današnje sednice. Samo, mogu dve reči? Zakasnila sam što ti sam je ruku. Evo bih da hvalim emisiju koja je bila u subotu u Prelovu našem hostelu, da pohvalim sve učesnike te emisije na čelu sa našim predsjednikom. Emisija je stvarno predivna, vidi se da naš grad napreduje, da ima šta da prikažemo i ponosna sam na naš grad stvarno. Ima tu još stvari puno koje su trebali još da se prikažu, trebalo je malo, ali sve ovo što je prikazano bilo je divno i hvala vam puno. Puno me pozivaju prijatelji, drugarice, kaže naš grad stvarno napreduje za malte ne 2-3 mjeseca koliko puta se pojavljujete na televiziji. Znači da smo uspešni. Hvala predsjedniče. Hvala. Jedna generacija trećeg doba ili četvrtog, ako hoćete, pa da se zaboravi, ni ona ne treba da treba da uzmiku ima šta da se pravi. Reditelji prave scenarije. Pa, ovo je šta, ne, ovo kažete.